Dobrodošli. Dobro. Bruto društveni proizvod će prema najavama ove godine porasti 1,5%. Kako to komentarišete i kakva je situacija u susednim zemljama? Pa situacija u Srbiji je relativno dobra u smislu da Hrvatska tek znači u trećem tromesečju ima neke pozitivne signale, znači jeste povoljna, međutim imamo nekih metodoloških problema. Naime, dva osnovna indikatora makroekonomska su kretanje broja nezaposlenih i kretanje bruto domaćeg proizvoda. Kod nas se to vrši na neki specifičan način cenama iz 2002. godine, po kojima znači je takav podatak. Međutim, po meni, znači ako bi se koristilo kao i svuda u svetu, kao što koristi Eurostat, tekuće cene iz prošle godine za ovu godinu, znači oporavak ove godine je jači od 2%, s time što je dubina pada prošle godine bila veća od zvaničnih 2,7%, neki 5-5,5%. E sad, gledano u tom kontekstu, znači nivo industrijske proizvodnje je prošle godine pao za 12,1%, ove godine oporavak 4%, znači mi ove godine imamo samo trećinu oporavka od udarca krize koju smo istrpili prošle godine. Sve to se, znači, nažalost, reflektuje na dalji pad broja zaposlenih lica, koji su uz bruto domaći proizvod najbitniji indikator u kom pravcu ide naša ekonomija. Čuli smo da vlada priprema paket mera koji će omogućiti godišnji rast od 6%. Koliko je to realno? To je novi model koji će biti predstavljen u petak. Ja bih samo rekao, znači, u prethodnih 10 godina, da, ako bismo sumirali ekonomske parametre, nivo industrijske proizvodnje će u ovoj godini biti na 40% nivoa iz 1989. dok je 2000. bio na 38,6%. Znači, mi smo, pardon, nekih 36,5%. Znači, mi smo za 10 godina imali rast industrijske proizvodnje od nepunih 5% i po tom indikatoru stojimo ubedljivo najgore u Evropi. Kako? Poređenja radi, Albanija, Češka, Poljska, bilo koja druga zemlja van bivše Jugoslavije su imale rast od preko 100%, udvostručile su nivo proizvodnje i to govori u prilog tome da nešto strašno fali, strašno nije bilo dobro i treba da se menja. U tom kontekstu, znači, rast od 6% za 10 godina znači potpuno drugačije vrednovanje prioriteta. Između ostalog, prioritet nije koliko je došlo kredita, koliko smo se zadužili, nego upravo suprotno koliko imamo radno zaposlenih ljudi i kakav oni rezultat odbacuju, koja je njihova produktivnost i perspektiva. Inflacija je već na granici da probije onu gornju zacrtanu od 8%. Zbog čega i kako će to da se odrazi na standard građana? Ja sam jutro svidio kod vas vest vezano za predsednicu komisije zaštitu konkurencije koju izuzetno poštujem, kao i samu instituciju. Mi imamo neke promaše. Znači, prvo se uradi privatizacija kako se uradi, a onda treba sad na neke zakonske načine tražiti mogućnost da se ograniči mogućnost zloupotreba nekih proizvođača ili trgovinskih lanaca. Znači, rast inflacije u Srbiji, bez obzira koliko ima nekih svojih osnova u suši, s druge strane, znači, imamo da nigde osim u Srbiji nije došlo do rasta cena do kakvog je došlo u avgustu i septembru, što je veoma bitno pitanje, ali, nažalost, to pitanje će nam pre rešavati pritisak Evropske unije, da Komisija za zaštitu konkurencije zaista bude nezavisno telo i da može drakonski da kažnjava istog trenutka kada utvrdi nepravilnosti, tako da rast cena u Srbiji nema mnogo veze sa realnim kretanjima zbog čega se on događa. Vlada je odobrila i zaduživanje kod komercijalnih banaka od 250 miliona evra za budžet po visokoj kamati i to za potrošnju. Kako to ocenjujete? Pa prvo šta meni ovde smeta, to je znači ona je uzela u evrima. Ako se priča o deevroizaciji, uzeti kredit u evru znači poraz, u smislu da banke nisu spremne trenutno da pozajmljuju dinarima, da znači nivo trezorskih zapisa je dostigao neki maksimalni iznos i da banke izlaze iz papira s državom. Ja bih to tumačio samo iz jednog drugog aspekta, u smislu da ceo rast duga u prethodne dve godine, kako je izbila kriza, nekih 2 milijarde evra je povećala svoj dug država, nastoje isključivo da bi se uredno finansirale plate u javnom sektoru i penzije. Da su ta ista sredstva potrošena, znači 2 milijarde evra je završen koridor 10 i slično, i da znači dalje bilo koje zaduživanje države isključivo sme da bude da bi se razvijala infrastruktura, da bi se privlačili strani direktni investitori, ovako nema nikakve promene. Kurs raste, tu ima promene svakodnevno. Vlada je uložila 2 milijarde za odbranu.
kursa. Na koji način će da se nadoknadi taj novac i kako će on biti vraćen MMF-u i drugim organizacijama? Prvo, novac MMF-a nije ni potrošen. To je fiktivan novac, znači, koji stoji na računu u Vašingtonu i služi za hitne intervencije. Naprimjer, poput Ukrajine, u slučaju da se desi da recimo jedne ili dve najveće banke u Srbiji postanu nelikvidne, to je za hitne intervencije, znači da ne bi ceo finansijski sistem doživo kolaps. Znači, nije problem u tome da li će se vratiti. S druge strane, znači, ako je Narodna banka intervenisala s 2 milijarde evra, kontrastavka toj intervenciji su prihodi, znači, ne prihodi, nego doznake i svi drugi devizni prilivi. Znači, nivo deviznih rezervi je u zadnje dve godine konstanta, nekih 10 milijardi evra. Ali, znači, tu je mnogo bitnije pitanje, znači, promjena svesti. Pričamo o novom modelu, znači, osnova treba da bude to da nema, nazovimo pod navodnicama, lažnog standarda koji se zasniva na kratkoročnim apresijacijama kursa dinara, nego da isključivo će snaga dinara zavisiti od brzine s kojim ćemo se integrisati u svetsku ekonomiju. Rekao bih jedan podatak, region Balkana je u međunarodnim poređenjima najteže pogođen svetskom krizom, mereno kretanjem izvoza i uvoza, gde je, znači, po uvozu Grčka ubedljivo zadnja, Hrvatska predzadnja, a u odnosu na Srbiju ima još nekih deseta gorih zemalja. I samim time što je najteže pogođen krizom, znači, najviše alarmantno da moramo menjati ponašanje kako bi se prilagodili. Hvala puno što ste bili gost. Hvala vam.